Sve nevolje podnositi sa blagodarnošću Bogu. Kako da se ne iskvarim pod udarcima životnih nedaća, pitaš se. Evo kako. Ako shvatiš da, hteo ne hteo, moraš sve da istrpiš, i ako sve podnosiš sa blagodarnošću Bogu, iz stradanja ćeš izvući veliku duhovnu korist. Ukoliko pak budeš tugovao, negodovao i roptao, od nedaće se svoje time nećeš izbaviti, već ćeš stvari samo još više pogoršati. Ako shvatiš da je bilo nemoguće izbeći ono što ti se događa i sa druge strane da iz neizbežne nesreće možeš izvući duhovnu korist, ako hrabro podnosiš ono što te je snašlo i ako umjesto hule uzneseš hvalu Bogu, Gospodu, onda će ti se nesreća koja te je snašla protiv tvoje volje uračunati u duhovnu zaslugu. Bude li ti smrt prevremeno uzela nekog od najmilijih, reci, Gospod dao, Gospod je uzeo, Jov 1.21. Ako se desi da osiromašiš, reci, nag iziđoh iz utrobe matere svoje, nag ću se i vratiti u zemlju. Jov 1.21. Ako vidiš da zli ljudi uživaju u blagostanju, a da se pravednici zlopate i trpe bezbrojne nedaće, i ne možeš da shvatiš razlog tome, reci, tada bejah neznalica i nerazumevah, kao živinče bejah pred tobom, ali sam svakda kod tebe, ti me držiš za desnu ruku. Psalam 73, stih 22. 23. Ako želiš da saznaš razlog takvih pojava, seti se da je Bog odredio dan u koji će suditi vaseljeni. I ta misao će razvijati svaku tvoju nedoumicu. Budući da će u dan suda svako dobiti po svojim zaslugama, kao ubogi Lazar i nepravedni bogataš. Seti se apostola. Oni su se, iako su bili i bičevani i gonjeni i pretrpeli hiljade nevolja, radovali jer su bili udostojeni da prime porugu za ime Hristovo. Ako boluješ od kakve bolesti, podnosi to hrabro i blagodari Bogu i na taj način ćeš primiti istu nagradu kao i apostoli.